Dobro jutro. Ja sam Marko Ljubomirović, a ovo je novo izdanje Sportal jutra. Košarkaška reprezentacija Srbije sinoć je u prepunoj areni pobedila Grčku sa 100:94 u drugom meču, odnosno u prvom meču druge faze kvalifikacije za svetsko prvenstvo, a u sklopu priprema za predstojeće evropsko prvenstvo. Moj gost ovog jutra je moj imenjak i bivši reprezentativac Marko Kešić. Marko, dobro jutro. Dobro jutro, imenjače, i tebi i vašim gledalcima. Videli smo se sinoć u areni, na kratko, kakvi su utisci osim pobede? Šta bi mogao da nam kažeš? Mislim, fantastična atmosfera, stvarno 20.000 ljudi da bodri reprezentaciju, da onakvu sliku pošaljemo sinoć iz arene. Dobra partija, odlična igra, važna pobjeda, što je najbitnije, tako da pun lepih utisaka sam napustio arenu sinoć. Sinoć je i FIBA objavila da je to rekord u broju posetilaca u kvalifikacijama postavljen sinoć u areni. 19.500 ljudi, da ne kažem baš tačno. Da, pa pročitao sam negde na internetu taj podatak, ali eto, ako je tako, drago mi je da i mi još jedan rekord držimo. Da, i ljudi u areni, i koji su bili i ljudi kraj malih ekrana i, da kažem, čitava Evropa i dobar deo Amerike je sa velikom pažnjom gledao utakmicu, pre svega zbog duela, MVP duela. Znači, sinoć smo u areni imali ukupno poslednje četiri MVP titule u NBA ligi i plus MVP. Pa mislim, dobro, stvarno utakmica je bila onako, ja sam sedeo sam u tom nekom redu do terena i onako uživo videti sudar takva dva igrača i pratio sam utakmicu u društvu baš nekih bivših reprezentativaca gde smo se čak malo ovako i šalili kad vidiš te fizičke mogućnosti. Sa kim si sedu i šta ste pričali? Pa bio je Petar Popović, Mile Ilić, ne znam, Erceg, sve ovako atlete, što se kaže, na poziciji 4 i 5. Ali kad, ne znam, odbija se lopta, pa sad brat od Janisa uhvati skok u napadu, ne znam, gore metar iznad obruča, pa se vrati i ponovo zakucam i onako, znaš, pogledaš se. Stvarno, jedan ozbiljan duel, pa smo baš komentarisali kako je to u NBA-u. Oni sa još takvih ostalih 10 igrača imaju nekih 70-80 utakmica. Bio je stvarno ovako jedan doživljaj u areni, pratiti uživo sve to, ali meni lično je najvažnija pobjeda reprezentacije i da smo mi, da nastavljamo tim nekim putem kvalifikacija za svetsko prvenstvo, da izborimo to što je najbitnije, to svetsko prvenstvo, i da se ekipa pripremi dobro za predstojeće evropsko prvenstvo. Upravo te kvalifikacije nismo odigrali za sada u najboljem mogućem, na najbolji mogući način. Imali smo ona dva poraza protiv Belgije, jedan u Nišu, onaj šokantan. Ovo je bila prva utakmica posle toga i, da kažem, utakmice igramo protiv Grčke sa Janisom, sa svim zvezdama i nemamo pravo na kiks, jer bukvalno nam trebaju ili sve pobede ili pet od narednih šest utakmica. Ja svuda gde imam priliku, ja kažem da su ti prozori možda i najveća glupost koja je košarku mogla da zadesi, da te kvalifikacije se igraju na taj neki način, da igrači koji su, da kažem, NBA i evroligaški igrači, igrači koji stvarno su reprezentativci, jer reprezentacija je skup najboljih igrača koje jedna zemlja ima da pokaže. Tako da ti neki prozori gde igraju igrači koji nisu to što će nastupiti na velikim takmičenjima, po meni je malo onako košarku na neki nivo ispod svela, a nama je otežala, da kažem, eto, vezala nam ruke, jer naših puno igrača igra u evroligaškom takmičenju i u NBA-u, i na tim kvalifikacijama uglavnom ne nastupamo sa najboljom ekipom. Eto, sinoć se videlo kada je prva ekipa tu, da smo mi jedna od najboljih reprezentacija u Evropi, sigurno i među, ne znam, četiri najbolje reprezentacije na svetu, i mislim da bi velika šteta bila da mi kao takvi zbog nekih prozora i nekih nesrećnih okolnosti ne nastupamo na, propuštamo velika takmičenja. Tako da, eto, sinoć se videlo kad prva ekipa igra, kada su to momci koji imaju neke sezone iza sebe, karijere, iskustvo, da mi smo pretendenti na najviša mesta i na evropskom i na svetskom prvenstvu. Dobro. Kaži mi, Nikola Jokić, dok smo se spremali za ovaj razgovor, rekao si mi da ste bili saigrači u Megi one jedne sezone, kada je, da kažem, pre nego što otišao u NBA. Kako ti on izgleda sada na terenu? Mislim,
MVP dominaciju, kao da je prenao sa NBA na... Pa da, iskreno ja NBA ne pratim toliko sada, da kažem, ja ne mogu da se setim kad sam odgledao celu NBA utakmicu. Odgledam one neke highlights ili pogledam ko je koliko poena dao, ko je koliko one statističke neke podatke i tako neke zanimljive poteze. I nisam imao priliku da ga gledam tako uživo kako igra jednu celu utakmicu. I sad ovo u Nemačkoj, ovaj turnir što je bio, ovo u areni, mislim, stvarno je jedan igrač koji je toliko dominantan da lopta kad god je kod njega ili je koš ili asistencija, tako da ja skoro stvarno nisam nešto tako video. Tako da sa punim pravom je dva puta za redom MVP NBA ligi. Kako da mislim, mi smo sa strane mogli da vidimo da on neretko na terenu bukvalno pomera saigrače, pokazuje gde kod da stoji. Sinoć je bila jedna ovako zanimljiva situacija gde je on iz auta ispod koša našeg bacio Lučiću onaj pas preko celog terena gde čak ni Lučić nije stigao da odreaguje koliko je on brzo video da je on sam. Znači, to smo i mi ovako sa strane prokomentarisali. On čovjek čim je pipnuo loptu, on je bacio kontru Lučiću koji je bio sam u kontri, a on nije očekivao, nije stigao, jer stvarno ja, eto, za moju karijeru od, ne znam, 15-16 godina niko mi nije bacio pas, tako ono. Ali to dovoljno pokazuje koliki je njegov, taj što kažu, košarkaški IQ, tako da. E, sam pre nego što se vratimo opet na meč sa Grčkom, pitat ću te, je li to vreme kad si igrao s njim te sezone, mislim, ono, i tad je bilo jasno da je veliki talent, da ima veliki potencijal, ali jeste mogli da pretpostavite da će doći na ovaj nivo, odnosno da bude... Pa mislim da to niko nije mogao da pretpostavi. Mislim, da njegov talent je nesporan i bio je veliki tad kad je igrao u Megi, ali sigurno je tu bio i veliki rad i kad je otišao tamo, sigurno je uložio dosta truda i rada i mislim da sad zasluženo ubira plodove toga što je ulagao u sebe, tako da ja mu stvarno iskreno čestitam na svemu što je do sada postigao. E sad, tokom tog rada u Americi, tog velikog rada o kojima pričaš, izmislio je, možemo da kažemo slobodno, onaj sombor shuffle, onaj šut sa jedne noge. Sa suprotne noge. Da, sa suprotne noge. I to je sinoć izveo na spektakularan način preko Janisa u zadnjoj sekundi. I u momentu kad je ovaj to bilo neophodno za tim. Pa ne znam. Ja sam nekako pokušavao, ne znam, gledam Dončić sad recimo uzme onu loptu pa je baci s celog terena snimci, oni što izlaze po, ne znam, Instagramima i to. Ja mislim da je to neko samopouzdanje koje je prešlo neke granice, koje je poznato nekim igračima koji su se bavili na nekom nivou košarke, da kažem, do tog nivoa na kom su oni. Tako da ja njih dvojica i tako, eto, Janis, dobro, Janis malo više na neku fiziku i to što je fizički dominantniji od ostalih, ali mislim da je to neko samopouzdanje i sve ostalo dolazi sa tim dobrim igrama i partijama i onda... Što kaže ono, kad je baciš pa uđe, ko da si je bacio u bazen, a ne u koš. Tako da verujem da su dostigli taj nivo samopouzdanja da mogu takve šuteve da uzime. Iz vašeg ugla se dobro video taj, po toj liniji? Pa mislim, prvo je nešto ispala lopta, pa je on uzao loptu, pa i pritom Janis koji ima, ne znam, 2.15 i ruke od 3.15. Ti izađe na šut i ti iz ćoška iz okreta pogodiš, takav, trojka je bila, tako da. Da. To je stvarno, eto. MVP potez. E sad, dobili smo utakmicu, da kažem, teže nego što je možda i moglo. Mogli smo možda da rešimo i ranije u regularnom delu. Puno nas je poremetila povreda Vase Micića krajem prvog poluvremena i njegov izlazak. Maltene smo ostali bez klasičnog playmakera. Igrao je to, pokrivali su Gudurić i Jaramas su prenosili, neretko i Kalinić i Jokić. Kako gledaš na to, mislim, kako se ekipa u tom momentu digne? Pa dobro, mislim da je Gudurić čak nešto izašao iz neke povrede, da je on nešto nije trenirao. Rovit, ali odigrao jednu dobru rolu sinoć. Jaramaz je preuzeo stvarno veliki teret na sebe i odigrao fantastičnu partiju. I šutevi, i odbrana, i sve. Ja se nadam da će Vasa biti dobro, da je to neka povreda. Da, rekao je sinoć u prolazu da je okej. Za par dana, iskreno se i zbog njega i zbog ekipe nadam da će to biti sve okej. Ali mislim da sinoć su i drugi momci stvarno izneli veliki deo posla.
Lučić, Jaramaz, Milutinov, imali su ovako stvarno zapaženu ulogu u timu i to je to, mislim, stvarno me raduje da nadam se i povratku i Bjelice i Nedovića i da će to ekipa biti gde stvarno 12 igrača može da da svoj doprinos rezultatu. To je stvarno jedno bogatstvo za trenera da i za sebe na klupi ima takvih 12 momaka. Čak si i Kuriđa, da kažem, dobro tukao sa Janisom. Pa Janis se nije snašao na Kuriđu. Nije očekivao taj. Nije očekivao taj, tu količinu iskustva. E sad, selektor je Svetislav Pešić sa kojim si ti sarađivao nekoliko puta, imaš dobar odnos, da kažem, uticao je prilično na tvoju karijeru, pogotovo u onom prvom mandatu Crvene zvezde. Kako vidiš to što on trenutno radi, odnosno njegov povratak na mesto uspeha? Mislim, to je poslednji selektor koji nam je donao zlatnu medalju. Bilo je pre ravno 20 godina. Kako gledaš na njegov povratak i na to šta misliš da može da donese? Nema tu šta da se gleda. Pešić je jedno od najvećih imena naše košarke, trenersko, tako da čovjek koji sa sobom nosi ogromno iskustvo i znanje. I, mislim, znate, nekada je sa takvim igračima kao što mi sad imamo u reprezentaciji, mislim da je nemoguće uspostaviti neki autoritet kao da imaš neke mlađe igrače koji se, ne znam, oni su i formirani igrači, formirane ličnosti i sve ostalo. I tu jedan takav trener kao što je Pešić može to da iznese, da hendluje, da nađe način da svi budu i zadovoljni, da svi imaju svoju neku ulogu, da svi imaju neku svoju ulogu u timu, tako da verujem da, mislim, iskreno se nadam da će to doneti očekivani i dobar rezultat. Jel ti iznenadio neki njegova postavka igre, način igre i jel je to nešto što si očekivao? Pa nije, mislim, on je prepoznatljiv po agresivnoj odbrani, po tranziciji, sad u napadu organizovanom, to su sad neke finese i detalji u zavisnosti kakvi su igrači na terenu i šta, ali evo vidimo sad i u Nemačkoj smo videli tu odbranu gde su svi u stavu, gde svi ono kidaju, da, tako da to je neki njegov ovako pečat koga se ja sećam iz tih igračkih dana, da je akcenat bio na toj agresivnoj odbrani, tako da, eto. Verujem da i kad imaš i Jokića i Vasu Micića u ekipi, da na neki način u napadu možeš da biraš šta hoćeš da radiš. S te strane se čini da je s te strane, da kažem, otvorenog uma, prilagodljiv, da je vidio šta ima i da malte ne... Pa mislim da je on čak i u nekom onom podcastu kod Mileta Ilića rekao da je to vremenom igračima prepustio da vode glavnu reč, što se kaže, i tako da mislim da to iskustvo koje on nosi sa sobom da je dragoceno za našu reprezentaciju. Da, e sad, pred nama je još jedan kvalifikacioni duel sa Turskom, koje je juče, možda iznenađujuće ili ne, ali ubedljivo izgubila u Letoniji 25 razlike. Šta očekuješ od te utakmice i, da kažem, odmah posle toga, 3 dana posle toga nam dolazi početak evropskog prvenstva? Pa mislim, šta da očekujem osim pobjede. Tako da, zna se, pred reprezentacijom je jasan cilj da treba da pobedimo. Jednu utakmicu smo pobedili protiv Grčke, imamo tu utakmicu protiv Turske. Verujem da je to i ove dve utakmice sa tog kupa u Nemačkoj i ova utakmica nam daju dovoljnu dozu optimizma da možemo da očekujemo pobedu protiv Turaka, tako da ne bih tu puno nešto analizirao. Očekujem da odemo tamo i da ih pobedimo. E sad, znači, 3 dana posle tog meča sa Turskom, u kojem se nadamo pobedi, počinje evropsko prvenstvo. Čini se nikad jače evropsko prvenstvo sa puno NBA zvezda. Kad kažem NBA zvezda, to mislim pravih NBA zvezda, superstarova. Znači, pomenuli smo već Jokića, Janisa, Dončić će igrati za Sloveniju, svi znamo šta se radi. Dragić, da. Imamo Gobera u Francuskoj, imamo Sabonisa u Valančiunas u Litvaniji. Pa kao neka mini all-star utakmica, fale samo Amerikanci. E sad, ja sam imao sa Nikolom Lončarom u nekoj našoj zajedničkoj misiji koju radimo tu raspravu. Meni se čini da to zapravo jeste najjače evropsko prvenstvo ikada, s obzirom kakve će veličine igrati u smislu pravih superstarova,
On je malo bio nekog drugog stava, mislio da je 95. možda je bila najjača. A kako gledaš na to što je, da kažem, evropska košarka, odnosno evropsko prvenstvo, došlo do tog nivoa da maltene svi igraju i svi imaju želju da igraju i sad bukvalno ne možeš da kažeš da je neko najveći favorit? Pa dobro, da, ali ima je to bitna razlika. Recimo, 95. si trebao u Evropi da daješ po 40 poena da bi imao uopšte priliku da preletiš okean i da odeš u Ameriku da te pogledaju. A sada NBA uzima mlade igrače koji, pa ih Brusi tamo pravi od njih formirane igrače, tako da malo taj sistem NBA se promenio, ali na evropskom prvenstvu imati takve igrače i u svakoj reprezentaciji, da kažem svakoj reprezentaciji koja pretenduje na osvajanje medalje, imati po jednog NBA superstara, biće sigurno zanimljivo za gledanje, tako da... Ali po meni, mislim da je to, može jedan igrač da doprinese. Janis je sinoć dao 40, ne znam, 3 poena, 2, 3 poena, pa njegova reprezentacija nije pobedila. Jer ostali igrači nisu dali dovoljan doprinos, pravili su neke određene greške u odbrani, tako da mislim da jedan homogen tim koji ima bonus nekog igrača tipa Jokića ili Dončića ili tako nekog, NBA superstara će na evropskom prvenstvu napraviti bolji rezultat. E sad, po nekim tim rangiranjima, pravljen tih nekih listi, power rankings pre početka, nigde nismo među prva tri, odnosno nismo, da kažem, kandidati da uzimo za medalju. Tu smo četvrti, peti. Kako gledaš? To je odlično. To je meni odlično. Misliš da je bolje da odimo... Mi napadamo iz drugog plana i niko nam se ne nada, tako da nek se oni takmiče za ta prva tri mesta na Twitteru, Instagramu, a na postolju se nadam da ćemo mi biti prvi i naša zastava i himna će se gledati i slušati. Koga pored nas vidiš kao, da kažem, najozbiljnijeg takmaca za... Meni se ovako iskreno sviđa kako Slovenija igra i mislim da imaju jednu ekipu koja je dugo zajedno i da momci imaju taj neki timski duh, što se videlo i na prethodnim nekim prvenstvima. Uživaju dok igraju, tako nekako? Uživaju dok igraju, da. Tako da mislim da su oni tu jedan od favorita. A imaju, što se kaže, taj srpski mentalitet u ekipi, tako da im to dosta pomaže. Pored njih, sigurno uvek nezgodni Francuzi koji su atletski uvek izazov za igranje. I može da se desi neka reprezentacija koja nije uopšte u prvom planu da bude iznenađenje. To se skoro na svim prvenstvima događa. Pa sećamo i da su Makedonci bili četvrti, ušli u polufinale i tako neka reprezentacija može da se pojavi. Ili vi 2009. na primjer... Ili mi 2009. i 2010. pošto smo bili ubedljivo najmlađa reprezentacija i niko se nije nadao da ćemo 2010. izbaciti Špance u četvrtfinalu koji su bili aktuelni prvaci sveta. Tako da je to. To je moguće da se na takvim takmičenjima dogodi. Kad si već pomenuo tu utakmicu, to izbacivanje Španaca, Špance je trojkom izbacio Miloš Teodosić, onom znamo, preko grba kvasa. Kojim se nećeš da nastaviš. Mislim, htio sam te pitati, bili ste saigrači i u klubu, u Olimpijakosu, bili ste saigrači i u reprezentaciji. Je li tebi iznenadila, a znaš Pešića, isto s njim si, da kažem, znaš obe strane, da kažem u ovom... Dobro, očekivao sam ovo pitanje da je neizbežno ovih dana. Da, jeste, ali ne sad u smislu da kažemo da produbljamo, samo da kažem, dobro znaš obe strane u ovom, recimo, sukubu. Verujem da nije bilo sukuba nekog... Ja sam moje mišljenje rekao kad je to bilo aktuelno tih dana. Mislim da su oni na neki način stavili tačku na to i Pešić imao konferenciju za štampu. Teo se nije za sada ni oglašavao ništa. Napravio je tu, da kažem, žurku za ekipu gde su stvarno svi bili, gde ste videli da atmosfera u ekipi je savršena, tako da... Ali ti si nadio taj potez? Moj stav je da je pogrešan način da se je jednostavno jedan Miloš Teodosić na taj način nađe van tima i reprezentacije. Mislim da je to moralo da bude urađeno na drugačiji način i da je on zaslužio da sve, da neću kažem sad počasti, jer čovjek je zaslužio da mu se i reprezentacija i svi navijači i ljudi koji su pratili godinama i njegovu karijeru i igre u reprezentaciji oduže na jedan najlepši mogući način. Tako da je on jedan igrač
kapiten i čovjek koji je puno dao srpskoj košarci i našoj reprezentaciji, tako da nema ovoj potrebe da trošim reči na to šta je on sve dao za reprezentaciju i možda nije zaslužio da na kraju bude možda povređen na taj način. Slažem se. Njegovo mesto, da kažem, će popuniti, ali ulogu lidera na toj playmakerskoj poziciji će preuzeti Vasa Micić, MVP Evrolige, znači imamo... Ja mogu da vam kažem, eto sad ovako da iskoristim priliku, jedan razgovor baš letos sa Teom sam imao, sedeli smo zajedno i on kaže, znaš, ovo kaže, više nije moja ekipa, nije moja reprezentacija, kaže, ostali smo samo ja i Bjelica, faktički iz naše generacije su ostali samo njih dvojica, jer to je ta generacija koja je 2008-2009. pa do kako smo vremenom svi prestajali da igramo za reprezentaciju, ali to je bila ta generacija da su ostali samo oni Bjelica i on je rekao čak da je Vasi Miciću rekao ovo je sad tvoja generacija, tvoja ekipa gdje ti treba da budeš lider i tako da verujem da je Miloš stvarno neko ko je mislio da tu svoju dirigentsku palicu preda Vasi Miciću. Ovo je lepo da čujemo, da kažem, da čujemo da je izašlo iz Teovih usta i da ne trebalo ni da brinemo. To je tako prirodno i to je nešto što je svaki sportista zna da ga to u jednom određenom periodu očekuje, a Vasa je svojim igrama i svim do sada i odazivanjem za reprezentaciju i znate ono što je uradio na svetskom prvenstvu kad je imao porodičnu tragediju. Dokazao da je njemu reprezentacija jako bitna i da je za njega reprezentacija svetinja i da će to što se generacijama pre gradilo i stvaralo biti sačuvano u pravim rukama, tako da to je to. E sad, to je to u principu. Nadamo se da ćemo na Evropskom prvenstvu već vidjeti neku tu novu generaciju sa novim liderima, ali sa starim uspjesima. Sa starim uspjesima, da. Sa starim, da se vrati to zlato konačno kod nas. Evo to je, mislim, uporedo sa ovim pripremama za Evropsko prvenstvo radimo i snimamo specijal vezano za Indianapolis, pričali smo sa nekim od aktera, jer ti misliš da je sad došlo to pravo vreme, da smo dosta dugo čekali i da je sad čekanju kraj, da su realne šanse da možemo da slavimo zlato. Mislim, ne da mi uvek krenemo tako od nekih euforičnih izjava i najava, pa posle srebro, recimo, bude razočarenje. Naravno da treba da stremimo ka najvišim rezultatima, jer smo takvi po mentalitetu, uvek hoćemo da budemo prvi i najbolji, ali treba ići korak po korak, polako, ne dizati neku preteranu euforiju, ne stvarati pritisak ni trenerima, stručnom štabu, ni igračima, nego ići, imamo sad i tu Tursku, što je bitnije, da kažemo, tog prvenstva koje dolazi posle toga, tako da polako, korak po korak, pa ćemo na kraju da vidimo gde smo i šta smo. I nadamo se slavlju i ispred. To ćemo lako. E sad, pri kraju smo emisije, samo malo da se dotaknemo tvog ličnog statusa u košarci. U Crvenoj zvezdi si, koja je uloga, kakvi su planovi? U Crvenoj zvezdi postoji predsjedništvo, u predsjedništvu postoje dva potpredsjednika, jedan je za sport, drugi je za financije. Ja sam potpredsjednik za sport, tu sam u svom klubu, u svojoj zvezdi, pokušavam da pomognem na sve načine koliko znam i umem, tako da je to ovih prethodnih dve godine iza sebe imamo 6 trofeja, tako da mislim da je to jedan odličan rezultat i nastavljamo da se spremamo za novu sezonu, formira se formirala se već nova ekipa, došao je novi trener, novi izazovi su pred nama, ni malo laka, ni evroligaška, ni jadranska sezona nas ne očekuju, tako da vidjet ću. Kao i što sam rekao, uvek sam optimista i sa maksimalnim ambicijama ulazimo u novu sezonu. Ciljevi su koji? Ciljevi su da se odbrane 3 trofeja i da u Evroligi napadnemo ovaj put veći plasman nego prethodne godine. Znači to je top 8, evo tako. Play-off, da kažem. Vidjet ćemo. Top 8, pa posle toga... Ko zna. Čak i korak dalje, ali polako. Neka se momci uigraju, da su svi zdravi, da ne bude nekih zdravstvenih problema i povreda i želim im puno sreće. Marko, hvala ti puno što si bio naš gost. Očekujemo te još neki put u ovom studiju. Hvala i vama što ste bili iz nas. Ostanite u sportal.rs. Prijatno.